Tako krv, ali nije takav, a svi su ti je veke. Ko si javlja na telefon? Čuješ, ko si javlja na telefon? Ne mogu da pijem ovako. Čuješ na telefon? Ko se javlja? Ono nešto vadi ovako. Ona na rasklapanje motorona. Ovako. Tako isto. Evo, neku rasklapanju, motorona na rasklapanju, znaš. A ono je raskapanje ovdje. Neku cimno ti dare, ne mogu što. I... No kogu rasklapiti. A za bicikle? Kataklizma, ovaj. Ajde idemo jedan Gojko sa kola i... Kaže, ajde idemo do Jempu. Do betonjerka. Do betonjerka. Betonjerka da još. I idemo, znaš, ono... I Gojko staje se s kola. I... Nećem, ujebem ti Gojko. Ti se ko? Ovo je bicikl, kad se oni prodaju bicikl? Oni ne rade ovako. Ovaj gledaj, ja jebem ti na babicu u pičku. Ovo je radnice me. Čekaju koliko ima radnika da svi dolaze s biciklom. Da smo u kinu.